Pozlilo joj. Nataša Bekvalac bila je primorena da na kratko obustavi pripreme za koncert jer joj je pozlilo i hitno je primljena u bolnicu. Svi smo se prepali zbog Nataše, nismo znali šta joj je. Konstantno je osjećala mučninu, imala je nagon za povraćanje i savijela se od bolova. Odvezli smo je odmah u bolnicu. Niko nije mogao ni da pretpostavi da se otrovala hranom. Bili smo u šoku kada su nam saopštili da moraju da ispiraju želudac. Sva sreća pa se brzo završila. Nakon toga kratko zadržana u bolnici, primila nekoliko koktela infuzije i uz nadzor puštena kući da miruje. Kao za bacu, to se desilo kada je Nataša ugrabila samo jedan slobodan dan da trenira i da nema probe. Otišli smo zajedno do grada i uzeli brzo hranu. Nataša nije htjela da uzme, ali smo mi insistirali i brzo smo ju ubedili da bar jednom prekraši svoj režim ishrane. Međutim, evo šta se desilo. Nataša inače pazi šta jede, pogotovo sad pred koncert. U poslednje vreme trenira redovno i vodi računa o sebi, zato tako dobro i izgleda. Naravno, ponekad joj se desi, kao i svima nama, da se malo opusti, pa prekraši pravila i pojede nešto slatko ili kao sada nešto od brze hrane, rekao izvor za svet, a prenose mediji za sve nas.